Dobar dan svim gledalcima. Pratite još jednu emisiju pod nazivom Mali sportovi, velika ljubav. Trudimo se da vam predstavimo sportove koji možda nisu toliko ni poznati, ni popularni, ni atraktivni, ali imaju naravno ljude koji se njima apsolutno bave i koji pokazuju da su ono što se kaže pravi sportisti. E, danas ćemo vam predstaviti sport koji se zove girevoj. Imali ste već priliku da jedan put ili dva put vidite priloge vezano za taj sport, a tu je također i naš gost Jordan Rajković, koji se već dosta dugo bavio ovim sportom, je bez obzira što je već ono 40 plus, što bi se reklo, i dalje potpuno aktivan, jer girevo je sport koji je jako bitan kada je u pitanju sticanje fizičke kondicije. Jordane, dobar dan. Dobar dan. Drago mi što ste naš gost. Vaš sport je vrlo interesantan, ali vi niste krenuli sa girevojem, nego ste krenuli sa nekim borilačkim sportovima, ali tako? Tako je, tako je. Hvala ti još jedno što si me pozvao u emisiju da promovišemo girevoj sport. Da, ja sam uglavnom trenirao borilačke veštine, osnovna srednja škola judo, posle sam nastavio rvanje, malo MMA nekih 3 godine, brazilska džudžica 5 godina i crossfit sam uporedo trenirao dok sam trenirao i brazilsku džudžicu koju sam se baš aktivno takmičio. I tu sam i otkrio kettlebell kao rekvizit koji se meni jako dopao. I 2017. u decembru prisustvovao sam jednom seminaru. To je tada organizovao Aleksandar Miletić, jedan od pionira girevoj sporta kod nas iz Novog Sada. I jednostavno čuo sam za taj seminar i imao sam priliku da se upoznam sa tim takmičarskim delom u kojem se girija kao rekvizit koristi. I tu se rodila ljubav na prvi pogled, tako reći. Tako sam ja se upoznao sa girevoj sportom i krenuo da ga treniram kao discipline. Ono što je najbitnije, da se ljudi ne bi zbunjivali, negde se kaže kettlebell, negde girevoj, samo da raščistimo to. Da. Pa, girevoj je ruski naziv i to je ruski nacionalni sport, a kettlebell je, zapad uzima sve što je dobro, oni su ga, da kažem, prekrstili u kettlebell lifting, jer oni jednostavno giriju nazivaju kettlebell i tako je i nastao kettlebell lifting kao jedna dizačka disciplina. Tako, ono se koristi naravno kada je u pitanju sticanje fizičke kondicije, mnoga koriste u pripremama, a podsjeća na čajnik, pa se zato i zove... Rusko zvono ili, da, kettlebell, da. Predlažem kolegama iz ređe da vidimo prvi deo sličica gdje ćemo, za one koji možda ne znaju, imati priliku da ih upoznamo s tim kako izgleda gira. Evo vidite sami. Dakle, šta je suština ovog sporta? Ovo je sport u kome prednjači izdržljivost, znači spoj snage i kondicije. Jednostavno, kada se takmičar priprema za ovaj sport, uvijek se tu vaga, uvijek se juri i kondicija i snaga, sama tehnika, ali prednjači izdržljivost zato što su discipline, za razliku od klasičnog weightliftinga, gde atleta treba da podigne što veću težinu u svoj kategoriji da bi pobedio, ovde prednjači izdržljivost u smislu što se određena kilaža u određenom vremenskom okviru podiže, to je 10 minuta klasične standarde discipline i ko izbaci za tih 10 minuta više, jednostavno tako se pravi selekcija. Da. Ono što je najbitnije u celoj priči je to da postoje različita kilaža, gramaža ili, pa ne, bolje kilaža, pošto su kile u pitanju, kilogrami su u pitanju sprave, je li tako? Postoje manje, veće... Tako je, pa za muškarce 32 kilograma je profesionalni nivo, 24-ka je amaterski nivo i 24-ka se koristi kod veterana. Ja sam veteran i na tim jačim takmičenjima svetskim, evropskim, učestvujem sa 24-kama kao veteran, a na lokalnim takmičenjima
u tu regionu i kod nas, takmičim se sa 30 dvojkama. Mislim, to je već izazov, malo ljudi to radi, onda jednostavno to je atraktivno i pomeraju se granice. Mora da se radi sa većim kilažama kako bi se sticala snaga, izdržljivost, ta statika, da bi onda jednostavno kad se uzme manja girija, onda to leti, tako reći. Logično. Pa to je kao sa medicinkama kad smo bili mali. Preuzmeš medicinku, posle toga ti košarkaška lopta i ova leti gde treba. Jeste, jeste. Tako i u judovi svim, da kažem, borilačkim veštinama uvijek je preporučuju i dobro raditi sa većim kategorijama, sa većim ljudima, da bi se sticala taj osjećaj, ta snaga. A kad su žene u pitanju? Kad su žene u pitanju, profesionalni nivo kod njih, znači profesionalni nivo je od 21. do 40. godine, kod njih je 24. 16. su amaterski nivo. S tim što kod nas na tim lokalnim takmičenjima, osim na jakim takmičenjima, svetskim prvenstvima, evropskim prvenstvima, kupovima nekim po Rusiji, tu se koristi manje kettlebelli zbog promocije sporta jednostavno. Znači, dolaze takmičari koji radi sa osmicama, dvanesticama, pričam za žene. Muškarci se takmiče sa šestnesticama, dvadeseticama. Nekad se ubacuju 28-mice kao prelaz neko ko trenira sa 24-kama, ubaci se kategorije sa 28-micama, da bi jednostavno postojao prelaz, jer jako je teško i treba mnogo vremena prelaziti sa kilaže na kilažu. Predlažem da vidimo i prvi videozapis kako to izgleda. Imamo pripremljenih nekoliko videozapisa, jedna dodela medalja, a svi ostali su način na koji se radi. Tako je. Na koji se vežba. Evo ovako, dakle, poenta je u tome da ovo su snimci koji su pravljeni, ono što se kaže, uspravno, tako da ne odgovara baš savršeno pokrivanje, ali vidimo o čemu se radi. Dakle, suština je u ovome, ali tako? Da, ovo je jedna od takmičarskih disciplina, zove se džrk ili izbačaj. Kada su girje dole na grudima, to se zove rek pozicija ili položaj za odmor. I suština u ovoj disciplini je, vidite, tu ima dva počučnja, jedan da se izbaci, laktovi su na kukovima i praktično nogama se izbacuje ta težina i drugi taj second dip služi da bi se atleta podvukao, znači po taj teg, da ne bi to išlo na mišiće, na ruke, tako reći. Najviše rade noge u ovom sportu. Da li možemo vidimo i još jedan sledeći videozapis, samo da vidimo šta je sada, kakav je to bio, da. Ovo je bilo takmičenje u Bugarskoj, sad u julu, i prvi put sam nastupao u disciplini biatlon. Inače, meni je primarna disciplina long cycle od početka, međutim, ja, Rusi sami kažu da nisi pravi girevik ako ne radiš sve discipline. Ako se ne takmičeš i ne radiš sve discipline podjednako dobro, tako reći. Onda sam ja zadnjih dve godine trenirao biatlon. Prvo se radi ovaj izbačaj džrk. Ovde je jako bitno, znači, ta fiksacija gore. Znači, kada se girje izbace gore, da bude tu zadrška jedna, gde sudija tek tada kuca poen. Koliko treba bude, dve sekunde, tri? Sekunda dovoljno. Bitno je nekako... Da se smiri, jel tako? Da, da se smiri. Znači, to može da bude bukvalno i sekunda. Ja malo duže zadržam, zato što sam bio malo i nesiguran, iskreno, i meni je bio cilj da izdržim 10 minuta. Znači, jako je bitno izdržati 10 minuta gde se pokazuje izdržljivost. Možda sam mogao tu još koji komad više, ali ja sam se bazirao na to da rasporedim snagu. Jako je bitno disanje u ovom sportu, kao i u svakom sportu. Znači, disanje, posebne vrste disanja u odnosu na svaki drugi sport kojim sam se bavio. I tu se prati pace, to je broj izbačaja po minuti. Znači, uglavnom, svi gledaju ispred takmičara se nalazi semafor i ti tačno vidiš po broju otkucaja koliko je taj pace, da li treba da smanjiš i tako dalje. Mislim, svako ko se bavi, ko se takmiči, zna dobro da se medalja osvaja u klubu, a odlazi se po nju na takmičenje, što bi se reklo. Apsolutno. A kaži mi sad ovako, 10 minuta,
Mogu da kažem koji je svetski rekord ili postoji neka merila gde bi mogli da vidimo? Pa jednostavno Rusi tu mnogo, mnogo, mnogo odskaču. Znači, to je njihov nacionalni sport, mislim, to je od njih od 60. godine se kettlebell koristi. Malo ću kasnije pričati o istorijatu, nekom čisto razvoju tog sporta. Dobro, to je zanimljivo. Evo, znači, Markov Ivan, on je sada oborio sve te rekorde, on je izbacio 181 izbačaj. Za 10 minuta? Za 10 minuta. Ja sam na ovom takmičenju uradio 86 izbačaja. Znači, duplo više. Da, to je brzina. Mislim, oni su ljudi profesionalci. U Rusiji svako ko se bavi girevoj sportom i pokazuje odlične rezultate, osvoje medalje. Njima ruska armija, vojska ponudi da budu deo, nudi im posao, gde je njihov posao da odu jednostavno u kasarnu i treniraju samo, istreniraju trening i to tako kod njih funkcioniše. Jednostavno, to je promocija tog sporta. Oni svake godine imaju nekoliko turnira u specijalnim jedinicama. To se zove Army Snatch ili Trzaj. 12 minuta traje i jednostavno to je merilo kondicije i fizičke spreme. Da. Predlažem kolegama iz Ređe da pogledamo i preostala tri videozapisa. Rekoh već, dva su sa takođe takmičenja, jedno je sa dodele medalja, baš ću vam reći gde je bilo to takmičenje kada je dodela medalja u pitanju. Dozvoljeno navijanje? Jeste, naravno. Što znači? Da, mnogo. Mnogo podrška prijatelja, drugara. Kod nas je mala zajednica girevoj. Jednostavno, mnogo ljudi je pokušalo da trenira to, međutim, sport je stvarno onako surov, iscrpljujuće. Da, da, da. Jako je bitno, znači, glava u ovom sportu, ta koncentracija. Znači, poenta je da u suštini, evo gledam sad gde je položaj tvojih prstiju i ruke. Da. Dakle, poenta je da bude praktično... Pa, jednostavno, tu se prave te kontrakcije mišića. Znači, na primjer, u ovoj disciplini jerk, u izbačaju, tu se mnogo ne umara šaka. Naprimjer, jako je bitno kad se izbaci gore ta dijagonala, meni je žao što sad nisam ponovo girio da to malo ljudima pokažem. Da, dijagonala je jako bitna da ne bi sekla, znači nikako ne sme girja da ide preko šake, da se ne bi umarao, nego ide dijagonala preko samog zgloba. Da, pa da, tako sam vidio kako držiš ovo. Da, da, da. Ovo je bilo svetsko prvenstvo u Mađarskoj, rekao bih, je li tako? Jeste, u Mađarskoj, u organizaciji VKSF. Organizacija, to je ove godine bilo u junu, krajem juna, gde sam ja osvojio u veteranima treće mesto. Kad u prilike je logično da počne čovek da trenira taj sport? Može, bilo kada. Ranije su bile zablude, deca ne smije da dižu tegovi i tako dalje. Može da se krene sa malim težinama i na takmičenje sve više i više takmičenja gde učestvuju i deca, gde se promoviš isto taj sport. Ajde da kažemo, negde od 10 godina već može da se krene. A koje težine oni tad mogu da dižu? Oni dižu četvorke, šestice. Znači to su 4-6 kila, ali tako? 4-6, 8, da. U Rusiji Nade, juniori, ima već, tamo ima momaka od 16, 17, 18 godina koji radi 32-ke. Na takvom čelju. Da, zaista je ovako dosta naporan sport. A pretpostavljam, ne pretpostavljam, nego čak i znam da su u pojedinim sportovima je taj kettlebell ili girevoj, zavisi kako ga zoveš, gira je ubačen i u pripreme, je li samo sportista koji su u borilačkim sportovima ili u recimo kolektivnim sportovima? Taj deo priprema svi koriste girevoj. U svaki mogući sport može da se koristi girija. Znači od futbala, košarke, preko vaterpola, da. Da, da, da. U tim kružnim treninzima i tako dalje, funkcionalnim treninzima, girija je jednostavno neizostavni rekvizit. Međutim, to što se koristi u tim funkcionalnim treninzima za spremanje ostalih sportista, ne koriste se klasične ove discipline, već se rade neke druge svingovanja sa strane i tako dalje. Znači, postoji dosta vežbi koje mogu da se rade, izvode sa girijom u cilju sticanja kondicije, izdržljivosti i tako dalje. Predlažem kolegama iz Ređe da vidimo drugi deo sličica našeg gosta Jordana Rajkovića. Samo da formulišem pitanje. Kada vežbaš ili radiš, koji se deo mišića najviše opterećuje? To jest, ako recimo hoćeš da
u nekom smislu rekreativnom to radiš, na što utičeš najviše da jačaš, koji deo? Zašto sam ja zavoleo ovaj sport i jednostavno sport koji bi volio da se treniram, da ga treniram dok god mogu da se bavim sportom, je to što radi celo telo. Znači bukvalno celo telo. Da, pa dobro, nogama kontrolišeš? Jeste, nogama, znači jako je bitan kor. Znači kor je jako bitan, znači leđeni mišići, trbušnjaci, ramena, ruke, sve kompletno, podlaktice. Do sada smo gledali samo izbačaj, džrk. Postoji snatch disciplina koja je najviše... Evo ovde se vidi baš fotografija. To su neka moja prva takmičenja gde u početku puca koža na rukama. Kad se ne nauči lepo hvat i dok se to ne nažulja kako treba onako. Posle 3-4 godine to sve bude kako treba. Nema pucanja. Malo pa si rekao da je zanimljiv istorijat sporta. Jeste, jeste. Pa sama girija kettlebell, to je u stvari bio... Kako se kaže girija? Girija. Rusi kažu girija. Girija, girija, da. Ti sve vreme izgovaraš gira, girija. Girija, znači... Pa ne znam ruski, pa nisam bio siguran više ovako. Girija i iz toga je girjevoj sport. Girija je bilo, ona se koristila, ribari su koristili giriju kao tegove. Dobro. Znači 16 kilograma, jedan put, to su ruske merne jedinice, 24 je 1,5 put, 32 je 2 puta. I evo moram da skrenem pažnju, ovo je legenda ruska Antona Nesenka, on je višestruki šampion svetski. On je profesor, redovni profesor na univerzitetu u Moskvi na katedri za girjevoj sport. To je, na primjer, jako interesantno da oni imaju katedru na Fakultetu za fizičko vaspitanje za girjevoj sport, pored weightliftinga. Mi u Srbiji nemamo ni katedru za weightlifting. Dizanje tegova, da. Da, za dizanje tegova, uopšte. Šta ste da kažem, da. Ribari su. Ribari su koristili, znači, giriju za merenje i tako je počelo. Oni su se tu takmičili među sobom u trenucima dosade, dokolice, ko će više da izbaci, ko je jači, tako dalje. Međutim, prvi put se kettlebell, to je girija, pojavljuje kao takmičarska disciplina upravo u ruskoj armiji 60. godina. Ona je uvrštena kao rekvizit u specijalnim jedinicama, kao merilo snage, izdržljivosti, gde su oni trenirali se time i tad je nastao, pomenuo sam malo pre, army snatch, gde može da se promeni u bilo kom momentu ruka. Znači, u klasičnim disciplinama ruka se menja samo jednom, znači 10 minuta traje, može samo jednom da se promeni ruka i uglavnom se kreće sa slabijom rukom, ja krećem levom rukom zato što je slabija i trudim se da izguram što više do 5 minuta. Otprilike to bude 4,5, nekad i 5, zavisi kako sam se spremio i kakav je dan, kako sam ustao. I samo jedna promjena ruke. U army snatchu može da se menja na 10, 10, 5, 5 ili 20, 20. Kad krene da otkazuje, menja se češće i tako dalje. I 90. godina je prvo svetsko prvenstvo, ja mislim da je 92. bila, kad je prvo svetsko prvenstvo napravljeno u Rusiji. I tad su ljudi čuli za girjevoj sport i tako dalje. Kasnije je to jednostavno, tok ekspanzije je bila za 10 godina, 21. druge, treće su već pomerani rekordi. U početku je to bilo, discipline su se radile do otkazivanja. I onda je to bilo surovo, ljudi su padali prosto. I onda su napravljene taj vremenski, od 97. ili 8. je napravljen taj vremenski okvir od 10 minuta. Ja mislim da je to bolje, rekao bih. To je bolje, mnogo, mnogo bolje. Zato što tu može više da se izbaci po minuti i jednostavno preko 10 minuta je previše surovo za organizam. Jer je jako interesantno da posle 6. 7. minuta dolazi do drugačijeg transporta kiseonika do mišića. Znači, zato se jako trenira i trčanje. Svako ko se takmiči, jedan dan se trenira stegovima, drugi dan se trči. Nekih u proseku 8 km i sad zavisi od kategorije, to je težine takmičara atlete. Toliko i zavisi taj pace, to jeste minuta, koliko minuta po kilometru.
Znači, za koje vreme? Ja se takmičim u kategorijama preko 95 kilograma i meni je neki optimum 5,5 minuta po kilometru. Što je kategorija niže, znači oni mogu i brže da trče. To je neki optimum koji je dokazano da najbolje utiče na kardiovaskularni sistem, na razvijanje. Ne treba da se šprinta, ne treba ni sporije da se trče, da bi se postizali najbolji rezultati. Predlažem, Eda, bravo, da vidimo taman sve slike koje su nam ostale. Još, kakva je situacija sa ovim sportom kod nas? Prvo da kažem za ovo takmičenje, ovo je moje prvo svetsko prvenstvo, 2019. godine. Gde sam ja, to je bilo u Novom Sadu. Znači, ja sam se spremao za ovo takmičenje nekih 4-5 meseci. I jednostavno ukazala se prilika da to se takmičenje održi kod nas, svetsko prvenstvo. I ja sam se spremao za long cycle disciplinu, to je nabačaj, izbačaj. Međutim, zadnjih 15 dana ja sam odlučio da prijavim svim mogućim disciplinama koji su bile na tom takmičenju. Tako da sam ja tada u long cycle uzeo zlato, 96 izbačaja sam imao sa 24-kama i imali smo štafetu isti taj dan, znači long cycle štafeta po četvoru u timu. Tu smo uzeli bronzu i sutradan je bilo takmičenje u biatlonu gde sam uzeo još 3 bronze. Biatlon podrazumeva šta? Biatlon podrazumeva 10 minuta se radi izbačaj ili jerk. Minimum sat vremena pauze između nastupa mora da postoji i onda se radi snatch. I onda daje se medalja posebno za izbačaj, posebno za snatch i pravi se zbir, to je biatlon, pravi se zbir poena s tim što jerk, pošto izbacuju se dve girije, ona nosi jedan poen, dok snatch nosi pola poena. I onda se pravi zbir te dve discipline koliko izbačaj ima. Kakva je situacija sa klubovima kod nas, sa takmičenjima? Pošto ste vi neolimpijski sport, možda sa vašom prisutnošću u institucijama? Kod nas postoje 3, tako reći, registrovana kluba i u nekoliko teretana se još isto izbacuju girije. Kao da je došlo do nekog zatišja, to moram da kažem ovako. Malo ljudi se bavi kod nas time. Mislim da je tu veliki problem u toj promociji kettlebell liftinga ili samo gearaway sporta. Mi smo probali da taj sport registrujemo u Sportskom savezu. Međutim, oni nemaju razumevanja za to zato što postoji katedra za weightlifting i oni kažu vi pripadate tamo, nema potrebe da se nešto novo pravi. I jednostavno stali smo na tome. Pa dobro, da bi se takmičili, mora da se registrujete, mora da vas priznaju i da bi tek onda mogli da koristite za neka sredstva. Znači, ovo je praktično uglavnom sve neka privatna inicijativa. Jeste. Nas ljubitelja kettlebell liftinga. Inače, u regionu se organizuje dosta takmičenja. Kod nas u Srbiji se prave 3 takmičenja. Mi dosta putujemo svake godine, onako, naš kalendar je poveliki. 6-7 takmičenja obavezno. Ako napravimo neki kalendar na koje ćemo takmičenje da izlazimo, od kojih 4-5 budu lokalna i bude jedno svetsko prvenstvo ili evropsko, zavisi. U principu mi biramo nešto što je tako bliže, kad se nešto desi prilika. Dobro, vi se praktično sami finansirate. Tako je, sami se finansiramo ili uz pomoć sponzora. Ove godine je bilo u Uzbekistanu, meni je jako žao što nisam mogao tamo da odem. Ali jednostavno, pa daleko je, mislim. Daleko je, da. Košta, što bi se rekao. Košta, da. Pošto se ova naša emisija zove Mali sportovi, velika ljubav Beograda, ovo je zaista velika ljubav jer je sport ovako dosta i mali i redak i, pa tako reći, skuplje ga praktično sami finansirate. Sami finansiramo, da. Ali ljubav je ljubav, da. Tako je. Bolje ulagati u to nego u neke druge stvari. Ljubav, ali čini mi se da ovde možemo da ubacimo još neke karakteristike tipa baš onako neka vrsta fanatizma i to. Ne znam koji izraz da upotrebimo. Da, to je odličan izraz, moram da priznam, da. Specifičan je sport, znači
Interesantno je da se u ovom sportu, da su i najuspešniji, da se najbolje pronalaze ljudi koji su trenirali neke borlačke veštine, neke tako surove sportove. Ja konkretno, eto, takmičio sam se u judovu, posle u brazilskoj džiu-džici. I mnogo je lakše kada se ti boriš sa tegom i nekim vremenom, nego kad se boriš protiv nekoga ko pokušava da te zadavi, da ti polomi nogu i tako dalje, da te zakuca za pod i tako. Jednostavno, sport je takav gde je borba sa samim sobom. Jer ima devojaka koje to treniraju? Ima devojaka i sve više i više devojake. U Mađarskoj, na primjer, interesantno, mislim da se tamo više devojke i žene, tako, i to je interesantno da stvarno ljudi iz raznih sportova se tokom godine sretnu sa Girijom, Girijevoj sportom, kod njih ima mnogo klubova, imaju save svoje i tako dalje, mnogo ozbiljnija priča. I ovo je interesantno da njihovi vrhunski sportisti prelaze u Girijevoj sport i takmiče se i dalje. Čini mi se da su najuspešniji veterani, upravo. Mladi ljudi krenu da dižu te Girije, jednostavno kad shvate koje je putanje, treba vreme, trebaju godine, jer ovaj sport je čista memorija mišića. Znači, memorija mišića, uči se disanje. Inače, sam koncept, da kažem nešto o tome kako se trenira, prvo se kao primarno radi sama Girija, znači po planu i programu pravi se plan, na primjer, napravi se plan 2 meseca pred neko takmičenje i polako se diže forma. Traje negde oko posle zagrevanja, neki pola sata se radi primarno Girija i onda se radi kao sekundarne vežbe, treninzi snage, izdržljivosti. Uglavnom tu bude mrtvo dizanje, pun čučanj, propadanja, zgibovi, trbušnjaci obavezno. Ne izlazim iz sale dok ne odradim bar 150 trbušnjaka. Jednostavno mora da se jačaju leđa, noge, trbušnjaci, dopuna sa, kažem, sa ramena, radi se statika, na primjer, izbaci se Girije iznad glave, 2-3 minuta i tako dalje. Evo, čuli ste, momci, devojke, veteranke, veterani, vrlo zanimljiv izazov, rekao bih izazov. Mislim, ovo pravi izazov. Izazov, hrabre. Ali za one koji su hrabri, koji vole da testiraju svoju izdržljivost, ima dosta takvih ljudi i to je zaista apsolutno pohvalno. Možda neki koji nisu baš sportski nastrojeni ne kapiraju to najbolje, ali mislim da je u svakom slučaju bolje se baviti sportom, bez obzira koliko je ekstreman i tako dalje i tako dalje, jer ipak čovjek time suštini pokazuje jednu dozu izdržljivosti i discipline i svega ostalog, a to je u životu jako neophodno, normalno. Tako je. U svim sferama života, što bi se reklo. Tako je, tako je. Hvala puno, još jedan put naš gost bio je Jordan Rajković. Želim puno sreće u bavljenju vašeg sporta. Hvala, Cvoj.